kada je riječ o Miljani Kulić i bebici, njihov odnos se ne stišava, tako da je zadruga bila na nogama. Bebica i Miljana imali su užasan sukob i sve je letjelo po reality programu. U jednom momentu Miksi se je i zaletjela na Bebicu i na Teodoru, a kažu neki uništeno je sve u reality programu. Pa tako je i Miljana Kulić urlala. Sve su mi slomili što je od Željka stiglo, obezbeđenje ga drži, ovo je strašno, govorila je Miljana Kulić i otkrila tim povodom da je Bebica njoj uništio apsolutno sve što je stiglo od Željka, što je izuzetno pogodilo Miljanu, ali i javnost koja prati i koja voli Miljanu, pa tako su komentarisali Bebica pod hitno napolje, ne treba da bude u reality programu, ovo je sramota, kako je ovako nešto mogao da uradi, komentari samo su se nizali. Bebica i Miljana napravili su neviđeni karambol u najgledanijim reality programu, a upravo zbog tog karambola javnost je bila na nogama, pa tako su mnogi iskomentarisali da je možda vrijeme da jedna od njih napusti zadrugu s obzirom da prave i neviđeni karambol. Miljana Kulić urlala je da su joj sve stvari od Željka polomljene, a obezbeđenje bilo je naravno u pripravnosti da ne bi, ne daj Bože, i došlo do nečega i strašnijeg. S obzirom kada je Miksi u pitanju i Bebica, situacije znaju nekada da eskaliraju.